Ćao šećeru, evo nas danas u 20. cirku kod ovog stana što imamo za prodat. Kako vidiš, zgrada je fantastična, jako je svetla. Mi se nalazimo u 8. spratu, znači u 8. katu. Imamo sve zajedno 43 stanara. Ulaziš sad u stan, našla sam i zamjenu za kamermana. Moram da radim što da radim. Imaš tu na desnoj strani toalete. Kako vidiš, pločice su jako moderno, jako lepo. Znači može se jako dobro da kombinuje sa svakom farbom. Znači ulazimo u stan, stan je dvosoban, vamo na desnoj strani imamo jako lepo kupatilo sa kadom, sa ovim umivionikom i vaš mašina, znači perilica za veš. Također dalje dolazimo do spavaće sobe. Sobe su isto klimatizirane i ovo i primača i ostaće sve kako vidiš na ovim videu, znači kompletne namještaj ostaje. Greje se sa fernvärme, sa jednim gigantičnim pogledom, znači na dono, na vodu koji naš život teče. Dole ti ulica, imaš preko puta Millennium City, znači veliki Enkov centar, možeš da šopuješ, da ti pare ne stanu. Kom pričaš. Imaš veliku ovdje terasu sa 23 kvadrata, znači stan ima otprilike 60 kvadrata stambenog prostora i mi imamo 23 kvadrata terase. Gdje god, znači okreneš se, imaš pogled na vodu, stvarno je znači od lokacije fantastično, ne sad da te zezam. Onda dalje dolazimo u primaću sobu sa kuhinjom. Također isto sve ostaje, ne? Kuhinja je stvarno moderna sa svim ovim električnim uređajima. Cijeli stan je jako tip-top. U suštini su do sada taj stan iznajmljivali za ove kratko iznajmljivanje, ali to sad neće više da radu. Kako sam rekla, novogradnja, mi smo na 8. katu, imaš sve zajedno 43 komšije da se svađaš i 23 kvadrata terase sa jednim jako lijepim pogledom, znači na dono. Ako ti interesira, samo kod Glasane Partner Imobile, ugodan dan ti želimo.